Prva knjiga Samuilova, treća glava. Samuilo se udostojio prvoga otkrivenja. Veran prorok gospodnji. Dečak Samuilo služio je Gospodu pod Ilijevim nadzorom. U to vreme bila je retka reč gospodnja i viđenja su bila retka. Jednom je Ilije ležao na svom mestu. Oči su mu bile oslabile, tako da nije dobro video. Samuilo je spavao u svetilištu gospodnjem, gde je bio kovčeg Božji. Gospod pozva Samuila, a on reče: "Evo me." On otrča do Ilija i reče: "Evo me, zvao si me." On mu odgovori: "Nisam te zvao. Idi spavaj." Ovaj ode i zaspa. Gospod opet pozva Samuila. Samuilo ustade, ode do Ilija i reče: "Evo me, zvao si me." On mu odgovori: "Nisam te zvao, sine moj. Idi spavaj." Samuilo još nije poznavao Gospoda, jer mu se nikada nije javljala reč gospodnja. Gospod pozva Samuila treći put. On ustade, ode do Ilija i reče: "Evo me, zvao si me." Tada Ilije shvati da je Gospod zvao dečaka. Zato reče Ilije Samuilu: "Idi spavaj, ako te pozove, ti kaži: govori Gospode, sluša sluga tvoj." Samuilo ode i zaspa na svom mestu. Gospod dođe, priđe i pozva kao i pre: "Samuilo, Samuilo." Samuilo odgovori: "Govori, sluša sluga tvoj." Tada reče Gospod Samuilu: "Evo, učinit ću nešto u Izraelju, tako da će zujati oba uva svakom ko čuje. Toga dana učinit ću Iliju sve što sam rekao za dom njegov od početka do svršetka. Ja sam mu objavio da ću zauvek osuditi dom njegov. Znao je da me sinovi njegovi sramote, a nije ih sprečio. Zakleo sam se da nevaljalstvo doma Ilijevog neće opravdati nikakva žrtva ili prinos doveka." Samuilo zaspa do jutra. Potom otvori vrata doma gospodnjeg, ali se bojao Samuilo da saopšti Iliju javljanje. Tada Ilije zovnu Samuila i reče: "Samuilo, sine." Ovaj odgovori: "Evo me." Onda on upita: "Kakve su ti reči kazane? Nemoj da kriješ od mene. Bog neka te kazni i pridoda ako zatajiš nešto od onoga šta ti je rekao." Tada mu Samuilo ispriča sve i ništa ne zataji od njega. Na to ovaj reče: "On je Gospod, neka čini šta mu je volja." Samuilo je rastao, Gospod je bio s njim i nije davao da i jedna Samuilova reč bude prazna. Sav Izrael od Dana do Virsaveje shvati da je Samuilo pravi prorok gospodnji. Gospod se i dalje javljao u Silomu, jer se Gospod javljao Samuilu u Silomu rečju gospodnjom.